Pozdrav ljudi, evo danas jedno specijalno izdanje jedne emisije za koju smo razmišljali da će možda postati i jedan lep serijal u budućnosti, nešto o čemu sam ja razmišljao već neko vreme, da pravimo i neke kraće videe i analize ne samo pojedinih situacija i borbi, nego posebnih boraca za koje mislimo da su posebni i da će napraviti velike rezultate u ovom sportu. Tako da ne mora da znači da će to samo biti MMA borci, ko zna, ali uglavnom će biti fokus na MMA-u. Ja sam danas izabrao Šavkata Rahmonova i pisali su mi neki ljudi, vidim da je postojalo interesovanje da napravimo neki breakdown i analizu Šavkata kao borca, kao čoveka i kao karaktera uopšte, zato što je fascinantan lik mnogima. Tako da razmišljali smo i imenu ovog serijala, to je prvo sam ja hteo spontano kao ajde napravit ću video za njega i onda smo nešto pričali kao ajde može biti i serijal. Ja sam predložio ime One of One, kao što vidite, jer to mi je bilo nekako interesantno kao pokrivamo sportistu, borca koji je poseban, svi oni otprilike manje više imaju i zanimljive životne priče, pa kada biramo samo te neke posebne jedinstvene likove i baš do toga sam mislio kao jedan od jedan, to recimo da bude, zato što su tipovi koje ćemo breakdownovati, pričati o njima ovde jedinstveni i unikatni. Tako da nadam se da će vam se svideti to ime, pošto meni je baš savršeno, što se kaže. Tako da možemo i da krenemo. Šavkat je prvi koji mi je pao na pamet i koga sam ja izabrao zato što je trenutno u sjajnoj formi, ima sjajan momentum i po meni borac koji predvodi novu generaciju koja dolazi u MMA. Znači tako kompletan jedan borac, tako atleta van serijskog mentaliteta koji ima savršenu podlogu kada gledamo njegovu karijeru, kada pričamo o njegovom životu, to je zamišljamo pravog jednog ratnika, što on jeste. Skoro UFC izbacio onaj video gde je pričao o backgroundu nekih boraca i baš je Šavkat bio u fokusu, gde su ga intervjuisali i išli s njim u Kazahstan tamo da vide kako on živi, kakva je njegova svakodnevica i to je meni bilo fascinantno, jer klasičan nomad, kakav mu je i nadimak, onako pravi ratnik, lovac koji samo ide, putuje, romuje i osvaja zemlju sve redom, tako ima mentalitet i u ovom sportu, onako metodično i polako gradi sebe uz njegov tim koji je dosta pametan, očigledno, i osvaja onako metar po metar zemlje kako bi došao do ultimativnog cilja, odnosno do samog vrha UFC pojasa. Bilo mi je fantastično gledati taj klip gde onako prikazan baš kao tip koji samo razmišlja o ratu, o borbi, svom poslu i onako vrlo profesionalan tip koji nema nekih mnogo distrakcija i zanimanja u životu, voli da provodi vreme sa svojim prijateljima, voli da izučava i da posveti vreme svoj religiji, islamu, tako da onako prilično zanimljiv tip, iako je jednostavan, voli lov, voli ribolov, voli da jaše konje, znači pravi ratnik i pričuje baš o tome kada se predstavlja kao malo o svojoj podlozi, o svojoj istoriji, da on dolazi zapravo iz loze drevnog jednog plemena, odnosno iz loze ratnika kazahstanskih, tako osjeća neki ponos i neku potrebu da napravi nešto veliko i da donese svojoj naciji velike uspehe. Tako da to je isto jedna zanimljiva stvar. Šavkat je zaista interesantan tip, kao što sam rekao, znači ne samo kao borac, nego i u svojoj svakodnevici, fokusiran je jako na svoj posao, ali i na to da donese ljudima oko sebe ponos. Pričuje kako je od malih nogu preko brata ušao u borilačke sportove, zato što je tako imao puno energije i to mu je onako bio dobar izduvni ventil. Počeo je rano sa rvanjem, sa kombat sambom i on je takođe kombat sambo i MMA Master of Sport,
tako da ima te dve onako lepe titule, što govori u njegovom iskustvu, iako je onako mlad borac i dalje da kažemo, nije još dostigao svoj puni potencijal, a već ima zaista bogato iskustvo u karijeri. Priča o tome kako je kao klinac već pobeđivo sve na svim turnirima i samo koga nije mogu da dobije, to su mnogo starija deca. Eto što govori koliko je zapravo dečko talentovan. Kada pričamo o njegovoj karijeri, znači i njemu kao borcu, prvo kao borcu, zašto sam i njega danas izabrao da pričam o njemu, on je fascinantan jer je kompletan svuda. I to je ona nova generacija boraca koji sam pričao, znači veliki je problem kada dođe fantastičan rvač koji nauči da šutira. I to nema šuteve poput elitnog tekvondiste ili karatiste kao što je Shavkat Rakhmonov, znači tako jedan proračunat borac koji me malo posjeća na John Jonesa zbog svoje kompletnosti i bezbroj oružja koji ima, tajminga i toga kako polako lomi protivnika, s tim da je Shavkat Rakhmonov to digao na stepenik više za sada i za razliku od boraca, eto kao što je recimo John Jones ili Peter Yan, koji dosta onako proračunava u prvoj rundi i traži svoj tajming, traži kombinaciju koja će mu najbolje proći. Shavkat je tip koji od prve sekunde opasan i to mi je jako interesantno zato što ostaje bezbedan, ali ostaje jako opasan u svakom trenutku, tako da ono ima bukvalno neki savršen balans i kombinaciju strpljenja, a sa druge strane tog agresivnog stila, eksplozivnosti, sjajnog tajminga i tog ubilačkog instinkta koji čini borcima praktično na ovom elitnom nivou. Tako da tu me je onako dosta impresionirao gledajući njegovu karijeru, što taj pristup borbi je neustrašiv od prve sekunde, a opet nekako proračunati, ima taj osjećaj za borbu prosto koji ne može da se opiše i koji retko koji borac ima osjećaj za borbu, za distancu, gde je bezbedan, a gde može povrediti protivnika i to je najsjajniji talent koji jedan borac može imati. Što se tiče njegove same karijere, znači, evo gledamo amatersku karijeru, to je ono kada sam pričao o njegovoj podlozi kao borca, što se meni mnogo dopada, on je tip koji je iskusio poraz, profesionalno MMA ima 16-0, ima 8 nokauta i 8 submissiona, ali u amaterskom MMA ima 2 poraza, od istog borca zanimljivo, od Gadžimurada Kiramagomedova, to su 2 borbe sa njim, znači koje oba izgubio jednoglasnom odlukom sudija, bio je mlad momak, 19-20 godina tako, ali to su dobre borbe i odlične iskustva za njega, jer vidimo mnogi borce koji su možda ušli tako u MMA, imali su par amaterskih mečeva i onda imaju, 10-0, 15-0, u MMA imali su par dobrih protivnika i postoji ta aura nepobedivosti oko njih, ali svi kao naslučujemo i znamo da se nisu suočili kao sa tim nekim pritiskom ili sa borcem koji će se sudariti sa njima i dati im veliki otpor. Shavkat Rakhmonov to jeste, kasnije ćemo pričati, znači ne samo u amaterskoj karijeri, već i u profesionalnoj karijeri se suočava tako sa nekim problemima i pokazuje apsolutno da nije jedan od onih tipova boraca kao siledžija, klasičan koji voli samo da pritisne i da je to kao kada on dominira lako je, a kada se suoči sa problemom nekako se smanji i postane loši borac, naprotiv toga samo čini jačim i pokazuje da može da se nosi i sa teškim trenucima u borbama. Za njega je interesantno što ima bogatu amatersku karijeru i kao što sam pričao master sporta u kombat sambu i u MMA-u, on se od rane dobi, od tinejdžerskih dana takmičio na svetskim amaterskim MMA prvenstvima i on je najmlađi šampion sveta u MMA-u u amatersku konkurenciju u istoriji, sa nepunih 19 godina je osvojio taj prvi šampionat, bio je još jednom šampion i posle baš protiv Gadžimurata još na 2 šampionata, baš u samom finalu gubio od njega i on mu je bio prepreka, ali svakako lekcije odlične za Shavkata iz kojih je naučio puno, započeo profesionalnu karijeru neposredno posle tog drugog poraza od Gadžimurada, već u drugoj borbi je tu imao jedan dobar izazov protiv Brazilca Markusa Viniciosa koji je onako vrlo opasan i fizički snažan borac sa kojim se je Shavkat suočio, tako da to je bilo onako borba gde se videlo ponovo da Shavkat ima karakter, Brazilic je onako bio prilično
agresivan, krenuo s jakim šutevima, čak ga i slemovo u jednom trenutku, Šavkat se brzo digao, prebrodio taj njegov pritisak na početku, posle ga oborio i izdominirao na zemlji, tako da već je tu pokazao onako da je kompletan borac i mentalno, a i što se tiče skillseta. Posle sledi period manje više dominacija, kao što je i cijela njegova karijera, završava prosto sve ljude, i jedna borba koja je zanimljiva mnogima protiv Farudina Odilova u Kazahstanu, borba gde je Šavkat za malo bio nokautiran, primio jedan overhand, strašan overhand, iz pakla bukvalno, koji ga je zakačio tačno u bradu i dobio težak ground and pound na zemlji, ali je tu pokazao to ono o čemu pričam, znači da ima karakter, da nije samo dominator koji kada ide po njegovom sve lagano i onda se smanji kada ga neko pritiska. Tu je preživeo stvarno stravične batine, najveći kakve možeš preživeti kada si tako u ovom sportu i u teškoj situaciji. Ništa, izvukao se iz toga, sačekao kraj runde i u trećoj rundi oborio čoveka i izdominirao ga na zemlji i pobedio ga završnicom. Još jedna naznaka je to kakav je karakter u pitanju, kakav je borac u pitanju. Sad šta je interesantno, tu još, kada pričamo o njemu, rekao sam, taj njegov skillset, znači počinje uvek onako oštro i neustrašivo na nogama, baca te jednostavne udarce na početku, uspostavlja distancu prednjim direktom koji je vrlo onako oštar i brz, ima sjajne šuteve i zaista onako već od prvih par minuta kreće da guta protivnika, da ga pritiska i da uspostavlja svoju igru i stvarno niko do sada nema rešenja za njega i meni je on fascinantan borac zbog celog tog njegovog stila. Naravno, pričat ćemo sad o njegovoj UFC karijeri i po svemu sudeći, naravno i on je samo čovek i tu ima elitnih boraca koji mogu biti problem za njega i sada 14. januara je zakazan meč njega i Jeffa Nila, koji je meni stvarno banger od meča. Jeff Neal je trenutno u odličnoj formi, izgleda kao da se vratio u školu, što se kaže, i obnovio svoju igru i video zapravo gde je najbolji i sada igra nekako na svoje prednosti i svoje mane, da kažemo, zategao i napredao je dosta kao borac generalno, tako da je jedan borac koga je teško oboriti, a opet ima užasno teške ruke. To će biti onako pravi test za Rahmonova, koji je trenutno 10. rangirani u UFC-u, pre nego što je došao u UFC-a uspio da uzme i M1 welterweight pojas i titulu, tako da već, kao što sam rekao, bogata karijera i pre UFC-a. UFC je došao 2020. oktobru mesecu, tada je debitovao protiv Aleksa Oliveira, brazilskog kauboja, onako prilično interesantan i zanimljiv borac tog nekog čudnjikavog stila. Šavkat je bukvalno prošao kroz njega kao vruć nož kroz puter. To je bilo maestralno videti kako je zgazio već u prvoj borbi jednog tipa koji je i u lakoj u welter kategoriji bio oko top 15 izazivača. To je izgledalo tako rutinski s njegove strane, ugušio ga je giljotinom, znači ja pokazuje dominaciju i na nogama. U drugoj borbi još impresivniji nastup protiv Michela Prasereza, koji je majstor u brazilskoj džiu-džici i crni pojas, svi znaju kakav je njegov skill u grapplingu, nije imao šta da traži, prosto Rahmonov ga je načeo onim spinning hook kickom i onda ga je savršen timing, bukvalno ga je uhvatio tačno kolenom u bradu kada je krenuo na rušenje da se oslobodi pritiska i na kraju ga je završio renake chokeom, ujedno i jedini čovjek koji je završio Prazereca u MMA-u i to baš sa mišljenom, što je grappling je specijalnosti, ta brazilska džiu-džica Prazeresu, ali Rahmonov ga je završio. U trećoj borbi je dobio Harrisa, znači Carlsona Harrisa, koji je onako eksplozivan, atletičan i dugačak borac, dobar i na nogama i na zemlji, i Šavkat Rahmonov ga je nokautirao. Bilo je prelepo gledati kako ga je nameštao na onaj spinning kick, zato što me prvo bacao u telo,
gde ga je onako malo povredio i onda morao da razmišlja dosta o telu i držao ruku tako u toj nekoj poziciji da brani rebra više i da brani obraz i taj udarac je onako tačno prošao petom iza njegovog garda, to je tačno pored i onda ona sekvenca finiša gde prikazuje ono strpljenje, prosto ne samo skill, nego to kakav je pravi ubica. Odmah je bio svestan nogu Carlstona Harrisa, neutralisao ih i odmah, krenuo sa udarcima u telo da bi ga oslobodio, da bi ga smekšao malo kako bi se otvorio i onda imao otvorenu glavu i onaj stravičan ground and pound za sjajan nokaut Šavkata Rahmonova i posle toga poslednji meč znači sa Nilom Magnijem i apsolutna dominacija to protiv borca koji je top 10, koji je kao što smo videli bukvalno pre 2 nedelje pobedio Daniela Rodrigueza, prvi borac koji ga je ujedno ikada i završio. Znamo svi, Magni ima sada 20 pobeda kao velteraš, što je rekord u istoriji, prestigao jednog od najvećih boraca ikada, Georgea St. Pierre-a, strašan borac, Šavkat nije imao nikakvih problema sa njim. Znači, baš ono što sam rekao, najbolji njegov performans do sada, ulazi, kod njega je bilo, kao malo se pričalo pred ulazak u UFC, ima tu neku tendenciju da drži glavu zaleđenu gore, u nekim trenucima da mu brada stoji gore, da to kretanje glavom, taj head movement, da mu je bio jedini problem, jedina rupa u igri, međutim ispostavi se da je on i to popravio umeđu vremenu i stvarno je sve teže i teže svakim mečom za bilo kog borca da mu pripreti. Primio je praktično jedan čist udarac, samo koliko sam ja vidio u toj borbi. Od prvog minuta je krenuo onako metodično, ali jako dobro da pritiska Magnija i efikasno. Ušao mu je tu odmah u lice, pritisao ga do žice, Magni je bacio neki kik, Šavkat je to uhvatio i odatle je usledila surova dominacija na zemlji, apsolutna kontrola preko 4 minuta u prvoj rundi. Magni imao jednu situaciju gdje mu je uhvatio nogu i pokušavao je neki heel hook i neki toe hold, to je bilo onako kao, ajde dalje, Šavkat bio u problemu, ali sve vreme izgledao kao da je u apsolutnoj kontroli. Međutim, tu mogu neki njegovi protivnici da obrate pažnju na tu poziciju, zato što je imao side kontrolu odmah kada je oborio Magnija, ali on je nekako izabrao da slajduje svojim kolonom i da upadne u polu gard, jer verovatno osjeća da mu je ta pozicija, da mu je to bolji balans i da odatle može onako polako da gradi svoju poziciju i da smekša udarcima Magnija. Znači, apsolutna dominacija u toj prvoj rundi, a u drugoj dešava se situacija da je opet ga pritiska Šavkat, ulaze tu jedan blizu drugog u razmenu u stand-upu i Šavkat kreće se napred, Magni ga jednim brzim džebom kači, jednim prilično finim udarcem, to je kao što se rekao jedini udarac, čisti koji je i prošao celu borbu i Šavkat šta radi, znači uopšte ga to nije pomelo ni malo, nego samo poziva dođi i samo radi eskivažu i daje svoj džeb u glavu Magniju tačno, znači što govori kakav je takmičar, kakav je tip koji čim je napravio grešku, pozvao ga je kao dođi opet da ispravimo tu grešku i ispravio svoju grešku. Ovo je pogađanje Magnija, nevjerovatan tip zaista i tu me mnogo podsjeća na John Jonesa koji stalno ulazi u te pozicije sa svojim protivnicima gde su oni najbolji i pokušavao da reši taj problem. To mi se znači mnogo dopada kod Šavkata, on ima istu tu žicu kao John Jones, znači želi da u svim segmentima izdominira svog protivnika, da čak i tamo gde je on najbolji da ga on pobedi i zato je poseban. Kasnije ga je ponovo oborio na zemlju, ubrzo nakon toga, inside trip, znači zakačio svoju nogu u tu kuku i prilično rutinski ga oborio, znači vidi se taj skill i fizička snaga Šavkata. Magni uopšte nije lagan lik da ga tako držiš i da ga dominiraš, jedan lik koji ga na zemlji tako lako dominirao je bio Rafael dos Anjos. To je bilo, ne znam, pre 4,5 godine, od tada je Magni napredovao na zemlji u svim segmentima igre je Šavkat ga je potpuno rasturio. I na kraju meni se jako dopalo kako je onako pokušavao da izvuče tu giljotinu i ranije, to je da ubaci ruku, ali to strpljenje njegovo i bez žurbe, taj stil će ga odvesti jako daleko po meni, zato što ne brine toliko za finiš, iako ga uvek traži i to se vidi, završio čovjek sve borbe, znači 16 od 16,
tako da impresivan finisher, ali vrlo natural finisher, onako spontan što se kaže, čeka svoju priliku, pokuša 5-6 puta da ubaci ruku pod bradu Magnije i da zategne tu giljotinu. Magnije se nije dao, pa ga je onako mekšao udarcima, malo po malo, dok nije dobio tu priliku, zavuko je iz toga, prosto nema izvlačenja kada te Shavkat uhvati. Magnije je bio primoran da tapka i najimpresivniji performans do sada Shavkata Rakhmonova. Kakva karijera do sada, jedna od najblistavijih i najimpresivnijih od svih prospekata u UFC-u, u MMA-u generalno. Kao što sam rekao, savršen test u sledećem meču protiv Jeffa Neala, gde će morati da pokaže isto svoju kompletnu igru ponovo. Kada gledam trenutno, ja sam njegov veliki fan, tako da sam možda malo i subjektivan, teško da ga iko može dobiti trenutno, osim možda nekog posebnog borca koji ima toliko jaku bazu i dimenziju da neku stvar radi na nekom specijalnom nivou. To bi bio recimo borac kao što je Khamzat Chimaev, jedini u ovoj njegovoj diviziji koji je toliko, onako da kažem, superioran u određenom segmentu. To je meč u kome se svi raduju, koji svi preželjkuju i mole se kao ajde, daj Bože, eto da se desi u budućnosti. Što se tiče moje prognoze, ja mislim da će se Khamzat još jako kratko zadržati 2 borbe maksimum u welter kategoriji, pre nego što će se popeti u srednju kategoriju, tako da mislim da će ipak njihov susret možda biti odložen za tu srednju kategoriju i za nekoliko godina unapred, jer mislim da Shavkat isto ima odličan frame i da se može popeti u middle, i kada on bude došao do prilike za pojas, Khamzat će već izaći iz divizije i mislim da se ipak neće sastati u welteru, ali bih svakako volao da vidim taj super fight, to je bilo maestralno. U zaključku, Shavkat poseban tip, kao što sam rekao, jako teško bilo kome da ga pobedi, čak i borci kao Khamzat Chimaev koji su posebni, koji rade, koji su majstori svog zanata, morali bi po meni da prođu kroz neviđeni pakao i rat da bi pobedili Shavkata, a čak i tada uvek postoji opasnost, kao što sam rekao, zašto Shavkat se već izvlačio iz takvih situacija, znači nije tip koji je samo dominirao i koga možeš iznenaditi nečime ili nekom situacijom. Sve u svojoj karijeri praktično do sada video, sem ajde, evo da kažemo, tog elitnog UFC nivoa, a sada mu slede te borbe. Baš zbog toga, zbog cijelog njegovog backgrounda, zbog borilačke karijere, imam velike nade za Shavkata, mislim da će postati šampion UFC-u definitivno, jedan od najboljih boraca na svetu, ali ajde da vidimo, eto da ne pocenimo Jeff Neala koji je vrlo opasan, i Jeff Neal ako ugasi ovaj hype, to će biti vrlo interesantno. Hype je real što se mene tiče, ali ne treba poceniti Jeffa Neala i on bi ovom pobedom otišao u zvezde bukvalno, tako da savršen meč za njega. Znači, kao što sam rekao, čak i ako ste posebni, bit će teško sa Shavkatom, zato što u svojoj karijeri manje više sve video do sada. Ono što mene sada zanima je da mi kažete kako vam se svideo ovaj video u komentarima, da li vas interesuje neki poseban borac koji biste volili da breakdownuje neko od nas u budućnosti. Recite mi u komentarima šta mislite o meču Jeff Neala i Shavkata Rakhmonova koji će se održati u januaru mesecu, početkom sledeće godine, znači ništa, to bi bilo to. Pišite šta mislite generalno o Shavkatu Rakhmonovu, da li ste uzbuđeni za njegov naredni meč i za njegovu budućnost, i to je to u principu. Nadam se da vam je bilo uživanje, da me slušate i da gledate ovaj video, tako da ja sam baš onako prilično uživao. Vidimo se u petak, znači breakdownujemo Luisa iz Spivaka i naravno dolazi još puno bogatog sadržaja. Ništa, vidimo se i čujemo se.